komentari samo se pojavljuju povodom najnovije vijesti, a to je da je bebica uzeo 10.000 evra pa pobjegao iz Niša. On je navodno neki ugovor potpisao sa Marijom da na njemu pozajmio 10.000 evra, da će on to vratiti bez kamata. Razno razne stvari su se pojavile, međutim Miljana Kulić je to sve javno i objavila. Sve u svemu, Miksi nije samo to objavila javno, već je objavila da preuzima profil Marije na neko vrijeme, pa da će opet ju vratiti. A sa tog profila zapratila je Lazara Čolića Zolo i grupe koji podržavaju njih dvoje, ali to nije sve. Pojavio se komentar kako će možda ipak biti svadba i da je Zola već sprema da zaruči Miljanu da će biti svadba, ali isto tako komentarišu ljudi da ništa od toga nije tačno i da Miljana sve ovo radi da bi napakostila bebici i da bi provocirala ga sa Zolom. Šta će biti, vrijeme će sigurno da pokaže. Da li će oni stati na ludi kamen, Zola i Miljana, i to ćemo da vidimo, bilo bi jako, jako dobro. Međutim, Miljana Kulić je i opet objavila na profilu Marinom, koju nam sad koristi, kako je Zola zaručio nju u nekim sezonama reality programa Zadruga. Situacija je čudna, skandalozna, šta će biti u nastavku, to ćemo sigurno da ispratimo.